Veljko Petrović, Srpska zemlja. Ovo je zemlja burjana i drača, ovo je zemlja podlih suncokreta, ovo je zemlja pijanki i plača i leglo vrapca koji nisko leta. Ovo je zemlja burjana i drača. Ovo je zemlja gnojna, zdrava, jaka, al na njoj samo štir visoko điko. Ovo je zemlja čmalih pupoljaka, plodove čije ne okusi niko. Ovo je zemlja gnojna, zdrava, jaka. Ovo je zemlja kasnoga cvetanja, ovo je zemlja mrazeva prerani. Ovo je zemlja gde se mnogo sanja, a berbu misli tuča potamani. Ovo je zemlja kasnoga cvetanja. Ovo je zemlja otrovane krvi, korenje gde no krepkog duba trune, orlovi ginu, a blaguju crvi, gde se il kadi il pakleno kune. Ovo je zemlja otrovane krvi. Ovo je zemlja prokleta, al moja, maćeha moja, moja mati draga. O, ja te mrzim, jer te niko ko ja ne ljubi tako, moja mati draga. O, ti si zemlja prokleta, al moja. A ja sam tvoje pastorče što gori i silne žudi raspinju mu prsa i što se slepo nada novoj zori i čeka slavu novoga uskrsa. O, ja sam tvoje pastorče što gori, da svoja krila razmane i smelo titanskom snagom i uzdanjem hoće svetlosti prave da dosegne vrelo i da ti pruži z daljnjeg grma voće. O, ja sam tvoje pastorče što gori. Al čujem glas tvoj, on me natrag zove i ja se vraćam s nesvršena dela. U šuplji grudi, šuplje nosim snove, skrhan i jadan, al tako si htela, jer ja čuh glas tvoj gde me natrag zove. I ja se vraćam, opljačkane krune, da vučem krst svoj bez ropca i plača, gušim se, gušim, a snaga mi trune. Postajem hranom burjana i drača, postajem hranom burjana i drača.